se terase i tamo na linije bar i plaža, tamo idemo. Zauzeli smo već dva, sunce već izašlo, tek je 7 sati, znači nema, neki su već rezervisali koji mi i tamo su ovi brodovi. Malo se vidi paša, bazeni i evo ga tamo more. Naša soba je ovdje, a tamo je ulaz i restoran. Evo ga susjedni hotel paša, rano. Stili na plažu konačno. Evo ruskinje su već u vodi. Ja, Ljuba se namestila, tu će da nam bude lepo. Još nisu došli Vukići. Kako da hvata. Ovo je diving centar od Paše. Evo hotel pored nas. Isto je super. Ja u moru. Bistro more. Nevjerovatno. I evo kako je naša plaža. Evo, spremaju se kokteli za Božić. Na nas je Božić. Stavi kafu, dolazimo. Nemaj nigde, a evo je. Uvuci stomak. Kako da uvuci, ne mogu uvuci nikako. Evo, piki, kako je lepo ovdje. Toplo, lepo, uživancija. Evo nam Biljana dolazi svakak. Dosta. Svaka joj čast. Vidi što je voda. Evo što je voda. Šef. Bok sam bila šef. Tarzan izlazi iz vode. Evo kako mi bata uživa. A evo ga more. Div. Evo kako je lepo kod nas. Evo pikeva terasa tamo. A ovdje je
mali restorančić. We are old people and don't go so fast. Where are we going now? Can you explain to us where are we going? The boat is coming. Here. Because he is a little boy. This guy is brought. Sad slikala sam te kad se udaviš. Ja mislim da se ovaj smrzo kod upe. U vodi, pa da. Neće, kakvi da prizde. O, ništa, sad baš ne vidim. Ništa. Kajru, amin za mene. Thank you.
pravi. Čudo, koliko motora po 250, znači 1000 konja ima ovaj gliser. A jedno je tamo džamija, ovaj nešto zavija. Kakva je marina, nije loše. Kako je divno. Još jedno lepo jutro, kao i svako. I evo je moja verna ljuba, dolazi kući. Evo svoj vama torca. Evo, počinje novogodišnje slavlje u šatoru beduinskom. Tamo ćemo da vidimo, tamo će da budu neke pevačice. Ovdje se klopa redom. Evo, tu su već žene pokupile sve živo što može da se jede. Imaš ukup? Jena je prva. E, ali samo da vam kažem, lagana večera, da možemo da spavamo. Da. Lagana večera, da možemo da spavamo. Još ovo lepo družu ovde.
Lo sa. Vedi. I see the city, mata. Are you ready? No, I feel everyone's thing today. Let's wake up, hands up. Rookie there, hand it off. Let's wake up, hand it off, rookie there. Sí.
snima. O, evo ga, Kosta. Prvi dan u... Johnny Weissmuller. Johnny Weissmuller. Prvi dan u novoj 2024. godini. Da se plakne malo u Crveno more. Sramota me da ću na glavačke. Nećeš na glavačke, ajde kako hoćeš. Se daviš od crnjeva. Ja dobro. A dobro sisa. Gde ćeš dole pod most? Sad idem tamo. Evo ga Kosta, vidio ovo neku žensku pa rešio da kod nje dođem. Vidi kako ovdje lepo govori. Tu je lepše nego ovom, a? А слика где нам есть старая сграда? Да, сказала ей принцесса. Давай да пшуешь, что себе лежит вот. Уживаешь ко прасу у Техерана. Вот да. Сад у мамы на спектр. Айде. Айде. Neman se pojavljuje s njim. Morska Neman. Eno ti je Morska Neman u vodi. Čuti, to je moja Neman, lično. Tamo skroz dok ne dođem do brodova. Ajde. Onih tamo. Do onih tamo brodova. Divan dan, kao i uve, 6. januar, Ljuba otišla da rezerviše najlepša mesta na plaži, sad ga čekamo da ga snimimo. Ide Ljubiša, Ljubiša. Tamo. No, i tamo nešto se vidi. I tamo se vidi brodovi, i da se vidi paša, i tamo gde smo bili, da. Ena je zgrada. Mari, ja hoću sa njima da se igram i onda, da. Znaš šta?
ali ne mogu sve onako kako sam ranije držala. Nekad nisam u situaciji da mogu, nešto me boli, nešto mi lapa. Ne mogu tako kao pre. Ma kako ne možeš, možeš. Ma de možeš. Mlada bre, zdrava, jaka bre. Šta kažu, srce hoće dugo. Hercegovka, to može bre, konju rep da iščupa. Zadnjih nekoliko godina baš sam se... Nije bre, osjećam ja bre, znaš šta? Da, baš sam. Evo, deca se kupaju, a mi ćemo sad da ručamo. Evo kako ručamo. Drugi put. Ljubisave, uzmi vazduh. Uzmi vazduh. Evo nas u Marini. Evo, vidi Ljubisave. Vidi šta je motora. Devojke nam šetaju. Si me slikao? Jesam. Kosta, slikam Kostu, a Kosta je sam za sebe slika. I kakav brod ima, Kosta kupio. One su ove naše komšinice. Si ponovno ključeve od tvoje? Da, ključevi su mi utašli, sad ćemo da odključamo taj, jer se malo vozimo. Evo ga Kamilko, a tamo je Ljuba iza Kamilka. Ovdje su ovi malo veći. Kreće ribarski ulov večeras. Adam, rad. Pešte. Pa ne, ni slik, ne slikam ti. Wow. Evo kako je ulica. Sheraton Road. Pre podne čekamo taksistu, idemo u El Rouna. Evo kako je preko puta našeg hotela. Sheraton Road. Nema šta nema. E, evo ga, naš. Mina Mart, pa nije lošo. Au, kako je lepo. Very nice. Mina Mart, pa ide Lepaša. A tamo je Regina. E, to je taj Haval. Je li ovo Ahmed? No? Nije, bre. Ah, idemo. Evo, kuna. Ahmed, ero je ero na hurri, ja gada. Da gada na hurri, ja. Evo, izašli na put prema El Buni. الساعة واحدة يكون برضو ب30. No entry. You can go inside or not? Ah, yes. Okay. Naravno da će da go inside. Piše no entry, ti nisi vidio. Oh, da sam kvete prijatelji. Marina. Po Savi. Eh,
Ne. Nisam poneo ključeve. A dobro, drugi put. Pa ništa, časno će da te vrate. Pa da dođeš. Šta ćeš tu? Ne, i s aparatom ću da slikam samo. Da. Pa, evo smo, 21. dan u Egiptu, evo kako nam je lepo na plaži, jutro rano, lepota. Evo, već se kupaju. Divan, divan dan. Selfie. Evo je naša plaža. I koja je lepota. More.